tu sam. Sad samo, ja sam malo pre pokušavala, vidite... Evo, vidimo. Dobro, da vas sve pozdravim. Samo ćeš je startovati kao da krene. Da, evo, slideshow, ili sad, okej. Pa nije slideshow krenuo. Pa, mislim, ja sam je startovala, ali... Možda si nije podeli ceo ekran, tako smo imali sa Veljom isto, da se nije videlo. Da. Ali ja više nisam mogao. Prezentuj. Ili da pomeraš svaki slajd po slajd, da klikneš na drugi slajd, pa ćemo videti ovde. Evo, vidite, ajde tako ću, da. Jer ja sad izgleda meni kao da se normalno vidi. Dobro, snaći ćemo se. Da se ja zahvalim direktoru na pozivu, da predstavim deo koji se odnosi na kontrolu kvaliteta mleka, to jest valorizaciju znanja u oblasti analize mleka. Ovaj deo prezentujem kao pre svega šef laboratorije za ispitivanje kvaliteta mleka, koja radi na Poljoprivrednom fakultetu u okviru Departmana za stočarstvo 2013. godine i mesečno analiziramo oko 50.000 uzoraka, što znači da smo za ovih nekih 13 godina analizirali preko 7 miliona uzoraka i to su uglavnom uzorci koji se uzorkuju u okviru redovne kontrole mlečnosti krava i ostalih mlečnih vrsta, pre svega koza, nije nešto manje uzoraka i ovaca, to je ovčje mleka nešto simbolično. Praktično, mi smo došli na osnovu tog velikog broja podataka njihovog analiziranja do određenih zaključaka koji su našli, da kažem, praktičnu primenu za same proizvođače mleka u cilju unapređenja menadžmenta na samoj farmi, to jest unapređenje same proizvodnje mleka. Nažalost, najčešće proizvođači tu kontrolu mlečnosti shvataju pre svega kroz neku zakonsku obavezu da oni to moraju da mesečno urade tu kontrolu da bi dobili kasnije subvencije, a nažalost ne gledaju se ti neki benefiti gde, kažemo, opet kroz analizu tog velikog broja podataka koje mi imamo, dolazimo do određenih zaključaka i znači oni imaju, opet da naglasim, tu neku praktičnu primenu i daju benefite za prerađivače mleka, ali pre svega ovde je akcenat na proizvođačima. Pre svega, uzorci u okviru redovne kontrole mlečnosti grla, kvalitetnih priplodnih grla, uzimaju se u selekcijske svrhe, znači da bi se mogla vršiti odabir kvalitetnih priplodnih grla. I ono što smo mi kroz godine rada unapređivali, to je da pre svega izveštaji su lako dostupni samim proizvođačima, da se mogu dalje lakše obrađivati, znači postoji mogućnost da dobiju izveštaje u papirnoj, da tako kažem, formi, u PDF formatu, ali ono što je veoma značajno, mogu dobiti te podatke i kroz Excel tabele i u TXT formatu, tako da u neke njihove programe kojim služe za farm management mogu te podatke dalje obrađivati. Pored redovnog hemijskog sastava mleka, mi proizvođačima nudimo mogućnost da se... Jel vi vidite dalje kako idu slajdovi? Ja vidim, samo je bitno da ti menjaš. Molim? Da, samo je bitno da menjaš sa trojke. Da, okej, zato što mi na jednom ekranu stoji zamrznuta prvi slajd. Znači, pored te redovnih parametara koji se prate u okviru redovne kontrole mlečnosti, proizvođači koji su zainteresovani i koji prate te proizvodne podatke svojih grla, mogu da prate i sadržaj ureje, zatim ketonskih tela, naravno somatske ćelije, i da im svi ti parametri služe za unapređenje ishrane, praćenje zdravstvenog stanja grla, a sve u cilju, znači, povećanja produktivnosti na samoj farmi.
Ja ne bih sad puno pričala o praćenju tog hranidbenog statusa grla, koji se može pratiti ne samo kroz sadržaj mlečne masti i proteina u mleku, nego pre svega i kroz sadržaj urea u mleku, znači da se vrši to neko fino balansiranje obroka. Veoma značajno je ono što sam već malo pre spomenula, praćenje zdravstvenog statusa, znači praćenje sadržaja, to je broja somatskih ćelija u mleku, preporuka je da se to vrši jednom makar u 6 meseci, a najnovije sada postoji mogućnosti praćenja ketonskih tela, znači na početku laktacije da se prepozna mogućnost pojave ketoze kod grla. Najnovije što imamo to je mogućnost određivanja masnih kiselina, pojedinih masnih kiselina, i to masnih kiselina sa 14, 16 i 18 ugljenikovih atoma, koje se mogu koristiti za predikciju emisije metana. Znamo i sami da su krave označene kao najveći neprijatelj ozonskog omotača, tako da eto i na ovaj način korekcijom ishrane, to jest praćenjem sadržaja masnih kiselina u mleku, možemo vršiti korekciju ishrane grla i na taj način se može smanjiti i emisija metana. Znači, pored svih ovih parametara koje je moguće pratiti kroz analizu mleka, može se, znači, sada još i dodatno to praćenje unaprediti, znači u cilju smanjenja emisije metana. Znači, na konkretnom primjeru, ajde da tako kažem, mi smo pokazali da postoji ta konekcija između nauke i istraživanja, znači da to nije nauka radi nauke, nije istraživanje samo radi istraživanja, nego smo na konkretnim primjerima mi došli do određenih zaključaka i te sve zaključke smo, ajde tako kažem, plasirali proizvođačima i uputili ih na koji način mogu da poboljšaju ne samo zdravstveno stanje svojih grla, nego da i unaprede menadžment na samoj farmi. Eto, ja sam toliko, ne bih više, ako ima nekih pitanja. Ksenija, ja ti se zahvaljujem. Mi smo stalno pričali o tim nekim mogućnostima koje dolaze upravo zbog, ajde kažemo, pristupa velikom broju uzoraka koji nam dolaze sa terena, mogućnosti, znači da razvijamo neke, ajde kažemo, nove metode koje bi mogle zapravo da pomognu farmerima u nekim njihovim, ajde kažemo, donošenju nekih odluka i tako dalje. I to jeste zapravo suština. Ono što jeste otežavajući faktor jeste sama implementacija svih tih stvari, ali ono što mora svakako da se desi jeste upravo da i farmeri sami uvide benefit svega toga što rade, odnosno zapravo da počnu da koriste takvu vrstu podataka. Ono što smo mi saznali i što je verovatno i na terenu malo sporno jeste da nemaju svi povratnu informaciju, obzirom da mi funkcionišemo u okviru laboratorije kao jedan sistem gde imamo više stakeholdera koji su u to uključeni, jedan lanac, tako reći, gde su farmeri zapravo na dnu ili na početku tog lanca, osnova svega toga, a kažem, te informacije from top to bottom nekad često naiđu na neku barijeru i ne dolaze na pravo mesto, tako da u svakom slučaju mi smo želeli zapravo prikažemo upravo to kao jedan primer gde se upravo neko sistemsko istraživanje, sistemski monitoring upravo koristi kao resurs za generisanje nekih novih ideja i za mogućnost zapravo njihove implementacije, a na kraju i komercijalizacije. Tako da, eto, Ksenija, ja ti se zahvaljujem što si izdvojila vreme u ovim toplim danima. Tako da, sada bih pozvao kolegu Vladimira Sapundžića, koji isto tako ima jednu zanimljivu
ajde kažemo, inovaciju i za koga mi je bilo bitno da čuje možda i pre svega celokupnu ovu priču, obzirom mi treba dalje da razvijemo taj njegov koncept i da vidimo kakva je tu najbolja implementacija i sve ostalo. Tako da, Vladimire, ja ti dajem reč, pozivam te da se priključiš sa svojim izlaganjem.